70.000 dinara smo dobili, ali od tog projekta ne mogu da se finansiraju stvari koje su gotove, kao što su obručevi, table i tako te stvari, nego sve što volonteri mogu sami da naprave. Tako da ni klupe koje ćemo uraditi nismo mogli da kupimo, nego smo morali da kupujemo daske i eksere i sve što je potrebno i da mi sami to pravimo ovde. Ovo je za ceo grad i mislim da bi ovo bilo dobra stvar za ceo grad da ovo mesto zaživi, jer retko koji gradovi imaju ovakav prostor kakav mi imamo ovde u Požegi, u Borjak. Nama je neki krajnji cilj bio da kroz godinu dana se dogovorimo sa direkcijom da se odrade ovi putevi ovde i da se to sve asfaltira. To jest ne mora da se asfaltira, mogu se urade oni kameni, čime bi posle uradili šetalište ovde, klupe, kante i lampioni. Mislim da bi to bilo odlično mesto i u ovakvim vremenskim uslovima kada je plus 40, kao što ste rekli, ljudi bi mogli ovde nađu odmor i hladovinu. Taj događaj preko Facebooka, malo smo došli u manjem broju, pošto nismo imali vremena da se organizujemo baš, ali sutra će to biti bolje sigurno. Koliko je vas ispred navijača danas ovde? Danas nas je 6.